ga vidiš. Aha, sad snimam, da znaš. Evo ga, sve kod tvog uveta, preko tvog lica. Sve je oko glave. Ajde, vrati se. Evo ga, dolazi ispred. Krije se iza tebe. Sakrio se. Evo ga. Evo ga. Ju, vrati se. Vrati mi se. Vrati se. Pa da sam znala da će mi doći u posetu, ja bih se doterala.